Našem Milanu Rodiću je rođendan. Rodo, pre svega srećan rođendan. Želim ti puno sreće, zdravlja i uspeha sa Crvenom zvezdom. Hvala, hvala puno. Hoćeš da nam otkriješ koji je rođendan u pitanju? 30. Jubilarni 30. Da, jubilarni. Reci mi, prošle godine si proslavio rođendan na malo čudan način. Prošle godine. Karantin? Da, karantin je bravo. Bio sam na Zlatiboru. Nažalost, odvojeno porodice, oni su bili u Crnoj Gori, ja sam bio na Zlatiboru. Ali ovaj je bio mnogo lepši. Iznenadili su me uveče u 12, tako da sve super. Eto, dve godine nismo pričali, da li se nešto promenilo za te dve godine? Pa nije ništa, nije ništa. Nadam se da će se promeniti ove godine, dosimo tu duplu krunu koju baš dugo čekamo. Želje, dupla kruna? Pa želje, dupla kruna, da smo živi, zdravi, da ova korona što pre prođe, Liga šampiona, to je to. I ko ti je od saigrača prvi čestitao? Prvi, Gaja. Gaja. Gaja, da. Gaja. Još neko? Pa svi su posle, naravno. Reci mi, da li si već... Da, sada te tek očekuju u slačionici iznenađenja od igrača. Da li očekuješ da, pošto se Borjan vratio, nisi uspeo da ga izbegneš? Pošto se Borjan... Bilo je malo, bilo je već smo proslavili unutra, tako da... Ali torta je preživela. Preživela ovog puta? Preživela, da. Kako si se uspeo? Respekt. Respekt. Dobro, Rado, sada te očekuje trening i karantin. Ja te za to ostavljam i još jednom srećan rođendan. Hvala. Ćao. Ćao. Drugari, čuli ste, Milan Rodić je proslavio 30. rođendan, to bi bilo sve za ovaj video, a mi se vidimo u nekom sledećem. Ćao!